E sad ajmo o projektima koje je sportski centar. Kako ste došli na ideju, kako ste krenuli? Znamo kako je ovde bilo, sada je ovo nešto sasvim drugo. Kada ste krenuli? Pa krenuli smo prvo s ovim projektom, Omladinski stadion. Znači, to je bila otprilike sa gradom Pravecom u Sofiji. Cela ideja, moram da kažem, da je potekla od Svetislava Karija Pešića i Vladana Vasića. Oni su otprilike imali plan, projektnu dokumentaciju, sve je bilo završeno i nama su dali taj projekat delizom. Moram da kažem da smo mi tada imali vrlo malo znanja, da smo puno živaca pogubili i da je bilo puno problema u tom projektu, ali na kraju krajeva cifra od 200.000 evra je uplaćena iz Fonda Evropske unije za rekonstrukciju Omladinskog stadiona. Tiga Radija je bio izvođač ovih radova, radio je... Pare su ostale ovde, objekta smo dobili. Pare su ostale ovde i ovde danas imate 2-3 hiljade dece za vreme vikenda, sve je puno, ovaj park pored Omladinskog stadiona, tu su sportske klubove i škola koriste, deca i rekreativci, tako da svi imaju koristi od ovog sportskog objekta i ponosimo se Omladinski stadion koji je kolevka pirotskog sporta.